Šta radite to? Mesimo. A šta mesite? Pogače. Kako bre pogaču? A? Šta ti radiš, Duško? Ja besim. Besiš ili mesiš? A? I kakvi ste? Ajde malo snimaj. Da, evo snimam vas. Šta imate da izjavite, gospođice? Mi danas na ekskluzivu imamo da izvodimo... Nemoj da diraš nož. Imamo da izvodimo tako nešto lijepo, u čemu će se svi smijeti nam. Na to negde što smo mi odlučili. Smijeti na čemu? Na pogači? To je pogača sa smehom. Ne, ali izvinite, to nije pogača. A mogu da vidim suknju koju imaš danas, draga? Ajde. A zbog čega nosiš tu suknju? Pa, zato što danas imam prvi čas baleta. Misliš, imala si? Imala sam. Pa šta si radila danas? Pa, mnogo dobro igrala. Ajde sad da pitaš mene. Evo pitam tebe, šta radiš, Duško, ti? Šta mesim i svi će da se smeju u ovom smejanom. U tom smejanom? A šta je to smejano? Pogače ili... Pogača smejana. Totalna... A šta ti radiš, draga, to? Šta je to? Brašno koji je mješan. Da vidim je li to ukusno? Sjajno. A hoćemo jedan poljubac bravo da pošaljimo za kraj? Za kraj, ne da. Ajde ti. Ajde ti. Čekaj samo da izvadimo. Poljubac. Aaaaaah! Ne izvedim ovo testu.